Dobar dan, dobrodošli u novi video. Geren Skula, Novi Beograd. Ono što smo pričali prošle godine, treba da krene velika rekonstrukcija. Naravno, dela koje je kupljen, krenule. Počeli su prvi građevinski radovi unutra, u samom delu zgrade. Naravno, mi nemamo tu pristup, jer to su građevinski radovi koji izvode privatne firme. Verujemo da će to biti urađeno onako kako su planirali. Priča je bila da će biti neki možda čak i restoran na ovom delu. Ne znam, nisam sigurno, ne mogu potvrdim. Ali zasigurno ono što ostaje dalje kao velika priča je da je grad trebao odavno već da uradi ovaj plato. Da li će doći do toga, naravno, da se plato preuredi i da bude postavljene neke nove kocke, nešto novo. Vidjet ćemo i to. Idemo da obiđemo da vidite kako to izgleda. A imam i nove vesti što se tiče donjeg dela, što se tiče garaža. Idemo dalje. Evo ovako, ovo je prvi deo koji vidite kako to trenutno izgleda. Jako, jako loše, u jako lošem stanju je ovaj kompletan plato koji treba preurediti. Dugo se pričalo, kažem, o tome, još 90. godina je prva priča pokrenuta da bi ovo zablistalo, međutim, nikada nije ništa odrađeno na tu temu. Verujemo da hoće. Veliki broj stanovnika, naravno, živi u kuli. Ovo je poslovni deo, a sa strane, kao što vidite, je stambeni. Oni se naslanjaju jedan na drugi. Velike probleme su imali tu i sa liftovima i svašta je tu nešto bilo. Evo vidite, radne mašine su ovde za odnošenje šuta. Bitno je da se pokrenuli radovi. Evo vidite šta je sve tu. Takva je rekonstrukcija i bit će ovo dobro kad sve završi, verovatno, novi poslovni centar. Ovde, kao što vidite, nekada bila fontana. Lepo mesto. Može ovo lepo da sredi. Idemo dalje. Idemo dalje. Ovaj deo se naslanja na deo autoput. Kao što sam već ranije pričao, kompletna ova šuma koja se nalazi s desne strane od šiblje i raste naravno uz veliko drveće visoko, to će uskoro biti zgrad. Postoje veliki planovi za ovo, naravno, da se formira jedan novi blok neposredno uz deo autoput. Već su napravili tamo izlaz, kao što znate, od Studentskog grada, a kad se bude formirao novi deo, još novih zgrada će biti, naravno, što se tiče samo Studenjak. E sad dolazimo i do poslovnog centra koje treba nekada bude bivša garaža. Da vidite, znači to je sve vrlo blizu ovako. Evo, evo ga, Genex, to je znači nasuprot Genexa. Kompletan ovaj deo bi trebao da bude drugačiji. Preko puta blok 37. I ispod nas motoput, autoput. Dolazimo do bivše garaže. Ovde je mnogo puta pokušan neki privatan biznis, međutim nije to zaživelo, kao što nije zaživela ni garaž. Nekoliko puta je bilo pokušano da se zapali ovo, ne znam samo šta ima se zapali, utakle unutra nema ništa. Namerno su pometali požari nekoliko puta da se valjda napakosti vlasniku ovog dela. Međutim, ništa od toga nema, naravno. Ovo će biti srušeno, to je zasigurno, i ovde ide poslovni centar. To je kraj priče. E sada, kada će to krenuti, to više niko ne zna, naravno, mnogo toga se menja iz dana u dan što se tiče nekih planova. Prvo je bio neki plan da bi tu trebalo bude neka najviša zgrada u ovom delu Novog Beograda, pa se odustalo od toga, pa na kraju je odlučeno da to ipak bude poslovni centar. Ovaj deo, znači, ima jedan deo koji je pod kamerama, unutra ovo inače i često kontroliše policija zbog toga što ulaze, skupljaju se narkomani, skupljaju se svašta, nešto novo dešava,
vedio da razruši što više, ne znam iz kog razloga, naravno, kad tu kaže mi ovako neko ništa ne postoji, ovo je jednostavno garaža koja je trebala da bude, a nikada nije zaživela. Ovde ljudi nemate ništa. Evo da vidite, imate ovo što oni bacaju đubre i što izbacuju šut. Evo. Šuta i đubreta koliko hoćete, naravno da ne bi dolazili do toga da treba da plaćaju. Eto, oni su se opredelili za to da mogu da bacaju sa svih strana đubre. Evo, i dole džakove vidite. Samo da ne bi morali da plate par hiljada dinara da to ide dalje na preradu. Šta da vam kažem, to su sistemi koji postoje svuda. Očigledno u državi nije ovo jedino mesto na kome se ovakve stvari radi. Dalje, nastavljamo, to je deo Studentskog grada i tu se očekuju veliki radovi, velika rekonstrukcija, nove izgradnje, izgradnja novih objekata, baš ispred nas, na sportskim terenima. Vidjet ćemo kada će i to zaživjeti. Pošto kažem, sve je to, napravi se i onda se dugo, dugo čeka plan da bi se uopšte nešto odradilo. Javna garaža je izgubila smisao, očigledno, zato što nema mnogo objekata ovde koji bi to mogli da obslužuju, nema privatnih, jakih firmi. Ovo su većinom sada stambeni i ispred ima dosta parking mesta. Pretpostavljam da su zbog toga i odlučili da se to pretvori u poslovni centar i da se jednostavno izdaje, što je normalno, novac. Evo nas na delu novog puta, ulica koja je isečena Studentska, koja je dodatno rasteretila, naravno, deo saobraćaja. A kad smo kod rasterećenja saobraćaja, naravno, još jedna ovakva ulica slična treba da bude pre Geneksa na delu autoputa koja je blokovana, ide iza Beogradske arene. Tako je bila priča, međutim nije se ništa dešavalo po tom pitanju. Vidjet ćemo, pratit ćemo, možda se tu nešto desi, jer navodno i to je deo koji je dosta opterećen, kao i deo na Dušanovačkoj petlji, gde je navodno priča da treba bude tri isključenja. Pratit ćemo, vidjet ćemo, ne znam što vam kažem. Evo vidite kako to se izgleda. Naravno, ovaj deo kad krene, kad krene radne mašine, kad krene izgradnja, ovo će biti totalno neka druga priča. Naravno, na 200 metara sa ove strane gradi se i odbojkaški nacionalni centar Republike Srbije i to imate prilike, imate prilike da vidite nekoliko puta na kanalu. To bi bilo to što se tiče današnjeg videa, znači glavni radovi su u Genex kuli i to je dobro da se i ta priča pokrenula. Naravno, novi vlasnici, novi posao, što da ne. Hvala vam puno svima, vidimo se, ostanite na istom mestu, prijatelj dan i svako dobro vam želim.